Ćao, nalazimo se pored jednog beogradskog landmarka koji se zove Čukor Česma u Dobročinoj ulici preko puta Manhattana. Pričamo se s Snežanom Radojičić koja ide na neko potpuno blesavo putovanje. Snežanu ste pre toga pratili kao ženu koja sama vozi bajs po nekim Kinama, Azijama, Indonezijama i tako dalje. Znam da planira i jednu divnu vožnju biciklom po Južnoj Americi, a Sneža ide sad na jedan potpuno blesav put, ali ne bajsom, kako ste navikli, nego peške. Ja bih sad da nam Sneža malo kaže gde ide, kad ide, s kim ide, zbog čega ide i prepuštam priču Sneži. Ćao. Evo ovako, znači ja idem sad 4. maja krećem, letim za Barcelonu i 9. maja krećem da hodam, to je Camino de Santiago de Compostela, najpoznatija hodočasnička ruta u Španiji, iako u mom slučaju to nema veze sa religijom nikako. Jednostavno reč je o 1000 kilometara dugačkoj ruti koja je obeležena, znači markirano je sve, koja je bezbedna i gde ima jako puno toga i da se vidi duž te rute, a opet je dovoljno i divlje. Pošto mene već duže vreme privlači da odem u malo veće divljine gde biciklom ne mogu, jedino da ga nosim na leđima. Tako da je ovo neka priprema za velike američke u budućnosti hikinge tipa Pacific Crest Trail ili Appalachian Trail koji su ponekad do 1000 kilometara. Elem, ja idem da hodam Camino, to je 1000 kilometara, pravim humanitarnu akciju, znači idem sama u sopstvenom aranžmanu kao i sve do sada, kao i uvek. Pravim istovremeno humanitarnu akciju, pošto ja živim napolje, ja živim kao nomad od 2011. godine, kampujem uglavnom kad putujem, pošto sam budžet putnik, spavam u svim vremenskim uslovima napolju, na kiši, na snegu, na mrazevima, na tajfunima sam spavala, na monsunima, na tropskim vrućinama i onda sam htela da povežem tu moju priču sa ljudima koji žive na sličan način. Ovog puta hodam za decu ulice, to su Beogradska svratište, imamo 2, to su deca koji žive i rade na ulici i koji nemaju gde, mislim, spavaju, znamo, u džericama, bez pravog čvrstog krova. I ako neko razume kako je njima, razumem ja, s tim što to što ja radim je moj izbor, a ovo što oni nemaju izbora. Tako da biće jedan super, biće simbolično 1.000.000 koraka, koliko staje u 1000 kilometara peške, 1.000 koraka za 1.000.000 dinara, znači svaki korak prodajem za 1 dinar i svako će moći da donira otvorenje. Mi smo potpisali ugovor, pošto to toj organizaciji, mislim svratišta su organizaciji jedne nevladine organizacije, Centar za integraciju mladih, i potpisali smo ugovor, otvoren je poseban račun za ovu akciju, za dinarske donacije, tako da će se znati u svakom trenutku koliko je donirano, PayPal račun za inostrane, tako da to će biti maksimalno transparentno. I sad, pošto sam ograničena, jer ja nosim sve vreme, ću kampovati. To je sve što ćeš ti imati u sebe. Ovo je za 2 meseca života na polju i hoda, ovo je šator, unutra je sve ostalo. Znači, cela kuća, garderoba, sve, i ovog puta ne mogu da nosim laptop, znači, iako sam ja prvenstveno pisac, ne mogu da pišem sa mobilnog telefona duge objave, tako da sam odlučila da se prebacim na video. Na video. Jeste. Da, to je sad. I onda sam se obratila tebi. Ja sam predložio da ta kamera bude GoPro HERO7, to je najnoviji model kamerice. Sama kamera je jako laka. Lagana. Ovo je prava težina, to je prava težina sa baterijom. E, što sam ti je predložio? Ti, za razliku od one priče kada ideš bajsom, tad si kameru mogla da zakačiš na bajs. Ovo će ti biti sad kamerica koju možeš da slikaš i kao klasičnim fotoaparatom. Odnosno, ajde samo da se malo vratimo. Znači, kamera snima i slika, što je vrlo bitna stvar. Znam da nećeš nositi fotoaparat zbog težine. Nemoj da se ustručavaš da fotografišeš sa GoPro kamerom, jer su fotke čarobne, ali ne zezam se, znači stvarno su čarobne. Jeste 12 megapiksela, to ti imaš i na tvom telefonu, ali GoPro fotografija ima tu jednu super zanimljivu atmosferu. Drugo, softver je toliko inteligentan da će znati da prepozna šta su svetli, šta su tamni tonovi, to se zove high dynamic range fotke, tako da će ti uvek nebo biti živopisno i uvek, ne znam, sve što je u nekim senkama, svaki detalj će se vidjeti. Oni imaju te vrlo zanimljive GoPro boje, to su lažna je ta crvena, lažna je žuta, lažna je plava, ali jako prija oku. Što se tiče videa, pošto ne nosiš laptop, ne nosiš hard disk, moj predlog je da snimaš u Full HD-u, to je 1920x1080, u tih 25 frame-ova, da ti ti video snimci ne budu jako teški u megabajtima ili gigabajtima, jer ti, koliko ostaš dana? Pa, 50-ak dana, 2 meseca. To ću ti kažem, to je svakodnevnog slikanja i snimanja i bojim se da ako budeš slikala u 4K, da ćeš vrlo brzo potrošiti taj materijal. Karticu koju ću ti ja dati je 64 GB, ona ti je dovoljna za nekih skoro 4 sata videa. Slike kratke kadrove, slikaj, ali to ti kažem, nemojte neke dugačke dosadne stvari, ljudi više nemaju vremena. Što se tiče stabilizacije, Hero 7 Black ima, ali kako bi ti rekao, znači nenormalnu stabilizaciju. To mi je mnogo bitno da ne moram nikakav gimbal da teglim dodatno. Apsolutno, sa baterijom koja ti je sad u kameri ćeš imati sigurnih, tamo će biti 20 stepeni, 10, 20, 30, nije važno. To ti je sigurno dovoljno za nekih sat vremena videa. Ja ti predlažem da poneseš još minimum 2 baterije, znači da ukupno imaš 3. A ovo se zove dual battery charger koji, pošto bi inače kameru morala da puniš, odnosno, izvini, bateriju morala da puniš u kameri. Ovo je super stvar, to je dual battery charger, odnosno slot za 2 baterije. To je baš kompaktno, super. Da, kompaktno i na USB-C kabel i na punjač ili na power bank, znači punit ćeš 2 baterije potpuno nezavisno od same kamere, dok ovu trošiš i snimaš. Kada budeš skapirao da je prazna, izvodiš drugu, obeleži da ti je ovo prazna, ne me vraćaš tu. Naravno, i sa 3 baterije ćeš imati, kako bi ti rekao... Da, to je full day. Mislim, ja ću svaki dan nalaziti negde da se punimo, ako ništa, ono, usput negde, ako ne preko noći, pošto ću kampovati... Pretpostavljam da nosiš neki power bank koji ti je neophodan. Za 20.000 megampera, to mi je ono, ja mislim, 2 dana mogu da punim. Ali svaki dan ću nailaziti na civilizaciju, ono, bar na kafu ću u nekom gradu sesti pa ću puniti baterije. I to mi je super, zato što može da pravi i fotke, jer, znaš kako je, ti kad putuješ, ti kad si u akciji, ja sam u akciji, ja hodam. Ja nemam sad vremena, sad ću malo da slikam GoPro, pa ću malo telefonom, pa ću malo kamerom. Meni treba jedna stvar. Da, jedan device, kome veruješ i to je to, da. Idealno, jer od ovoga nema ništa, ako ja moram svaki čas da vadim nešto drugo, to na uštrb nečega će ići. Sedmica se izdvaja sad u odnosu na one ranije kamere, ona ima nenormalno dobru stabilizaciju, znači ono, apsolutno ti gimbal ne treba, možeš slobodno da trčiš, imat ćeš snimak kao da voziš dronom. Stavit ću ti da ti kamera bude u tom nekom linearnom modu, znači ona je dovoljno široka, to je neki 94 stepena, znači ozbiljno se vidi. Ako najđeš na nešto stvarno impozantno, neki ludački zalazak sunca, prebaci u 4K, to je, pokazat ću ti kasnije, prebaci u 4K i snimi tih par minuta u 4K, nikad ne znaš zašto možemo da ga iskoristimo. Ono što još kamera radi, to je taj treći mod koji su oni nazvali timelapse, u tom timelapse modu ćeš stvari koje traju u realnom vremenu, ajde da se vratim na taj zalazak sunca, snimiti, on u stvari puca fotke u pozadini, ti namestiš na koliko je to, tako da ćeš nešto što realno traje pola sata, neki ludački zalazak sunca, imati video od minut. A ono što će tebi biti super zanimljivo kod šetnje, to je nešto što je time warp, to sam ti isto tamo pokazao, to je taj ubrzani, ali isto stabilisani video, tako da će to biti kao... I dinamični, to je super. To će ti biti strava. Ono što će ti još jedino trebati uz samu GoPro kameru, mada ti nju možeš... To sam isto, ako sećaš i prošli put sam ti rekao, to ljudi gube. Jeste, to je ovaj... To je šraf koji se uglavnom gubi, pa ti ćeš obratiti pažnju na to. Ovo se zove 3-way. 3-way nam je onako univerzalan jedan osvrć koji se stavlja kamera, u stvari najviše će ti ličiti na selfie. On u toj sklopljenoj varijanti izgleda kao klasičan osvrć kojim ćeš snimati, međutim on se raslapa. Sad, za razliku od nekih ravnih selfie stikova koji se uvek vide u kadru pa malo nerviraju, ovaj selfie stik ima zglob. Tako da ako budeš tebe htela da snimaš i da pričaš dok voziš, ovaj deo se neće vidjeti u kadru i bit će kao da te u stvari neko snima. U ručki ovog 3V-ja postoje nešto što se zove tripod, ili tripod ga ja zovem, koji se postavlja ovako. Jeste, i onda možeš sve ovo da postaviš, sve ovo možeš da postaviš, tipa, da sad sebe snimiš ispod šatora, ili gdje bi to, kao prođeš pored ovoga, znači to sad može da izgleda i u ovoj nekoj varijanti, to, i možeš da ga skineš, tako da kameru možeš da postaviš direktno na ovo, pa da postaviš na kamen, stenu, nije bitno, znači bez ovog ovde dela. Ovo sam ti isto rekao, u ovoj ručki ima jedan mali, ima mesta za neke tvoje, to ti kažem, dragocenosti, lova, niko ne zna, jeste, da, ne znam se, niko ne zna da je tu taj mali kupatak, pa šta. Ej, super je stvar što ne možeš da ga zatvoriš dok ne klikneš ovaj plavi taster da ne povrijediš prste, i ovo je taj setup koji je meni skroz ok za tebe. Šta je još zanimljivo? Imaš zanimljiv ranac i to može da bude isto dobar kadar. E da, to bi bilo super da ga nakačem. Ček da ja stavim ovo. E, aj ti stavi ranac. Gde bih ja to mogla? Čovječe, nije to baš tako lagano. Sad ću ti pokažem kako sam zamislio, pošto je kadar kada ti budeš šetala sama, a u kadru se vidiš ti kao, jeli, tvoj neki profil, to isto može bude jako zanimljivo. Sad ću ti pokažem i kako sam ga ja zamislio. Evo ovako ću ga ja posjeti. A ovo je super kadar. Ivane, možeš da samo jedan detalj uhvatiš ovde. Znači, otprilike je ovo neki super položaj kamere. Malo ćemo da se pozabavimo da to dobro rešimo. Vidiš, pogledaj koji kadar. Znači, ti sad nije bitno, pičiš normalno, a kadar snima i tvoju ruku, rame, vidjet će se da si ti i slobodno su ti ruke, a ipak se vidi drugo. Ako stavi šešir, neće smetati. Pa nema veze, još bolje, zna se da si ti. Šta je još zanimljivo? To sve možeš da okreneš pozadi. Pa onda da snimaš grupu ljudi koja ide preko. Tako da ti je to... Jeste. Eto, to je to i ono što sam još, čisto da vidiš kako to izgleda, znači taj savijeni deo kao selfie dok ti ideš, nosiš i pričaš. I pričaš... Vidi, ja sam sigurno da će biti i kiše tamo, tako da kamera ti je vodootporna. Samo ti je bitna stvar da ti ovaj, znači, da kažem objektiv ili zaštitno staklo, da tu nemaš tragova vode. U njemu. Ne u njemu, na njemu. Čak i ako padne kiša ti ga malo obriši pa nastavi i nosiš to. Tu nosimo jelensko za brisanje, tako da to mi je pri ruci stalno. Kamera se pali samo jednim pritiskom na dugme sa strane. Sad ćeš da vidiš. I pali se odmah u video modu. Dobro. Znači, ovo je video mod. Dobro. I tvoj jedini zadatak, naravno vidjet ćeš kadar, tvoj jedini zadatak je rekord. Dobro, jedan klik je i rekord. Sijati ovde, znači da se snima na samom ekranu, vidiš da snima. Jasno. Imaš ovde da vidiš da snima, vidiš koliko ti je ostalo baterije. Ovo je sa 12 sekund ovog prvog kadra. I to je to. To je to. Da li ćeš ovako, ili ćeš ono o čemu smo pričali ovako. Ja se zovem Snežana Radojičić. Ma nemoj. Osoba A, predstavite se. Osoba A, predstavite se. Snežana Radojičić, gde? Ja sam Snežana. Ja sam Snežana Radojičić. Ja sam Snežana. Ja sam. Evo ga i... On laže. Evo je prava Snežana Radojičić. E, a reci mi šta je sa tonom? Savršeno ćeš, vidi ovako, dok ovo radimo i sad snimamo, tako da ćeš čuti sad audio sa ove kamere u realnom vremenu. Kamera ima 3 mikrofona. A ovo? Tako je. Za razliku od starih kamera koji su bile ono vodootpornom kućištu, nisu snimale dobro zvuk. Sada je kamera vodootporna i super snima zvuk, to ćeš kasnije čuti. Kad budeš htela da prekineš snimanje, klikneš dugmence i snimanje se prekine. Drugi mod ti je još jednom pipneš ovde i pređeš u foto. I kad vidiš kadar, slikaš i to je to. Sad sam ja upalio one HDR, one o čemu smo malo pričali, tako da ono stvari opali 3 fotke. A 3, aha! Jer u protivnom bi nebo bilo tamno, ovo bi ovde otvorilo ekspoziciju ono, pali 3 fotke, tako da mu bude lepo eksponirano i nebo i ovo dole. A i onda mikse, jel? Tako je. Ozbiljno? Da, da, ne, potpuno je luda kamera, ali ne znam. Dobro, znači ja sad fotkam, čekaj Ivane, ja te fotkam, ajde jedan osmeh, tako je. Sad čekaj, dok on to odneš. Da, da, dok odradi, ja vidim, zato on radi. Tako je, tako je, tako je. A možemo da namestimo i da to ne slika, da slika obično. Ne, ne, bolje, bolje da, mislim, pa, znaš šta, jedino... Sad neke divlje životinje u prebegu da slikam, pa da mi treba da bude brže od ovoga. Pazi, on će uhvatiti, da njegov shutter speed će uhvatiti sve kako treba, vidi. Kao i ljudsko oko i kamera, odnosno fotoaparat GoPro-a u nekim uslovima slabog svetla nije baš sjajna. Da, dobro. Zato postoji noćni režim. Ja ću ti dati onako debelo upustvo, imaćeš šta da radiš. Da, za noćni režim, ali... Zanima me kako radi, jer nekada one u šatoru snimam, da bude zanimljivo. Fora kod noćnog snimanja, odnosno fotografisanja, je samo da kamera bude mirna. Kad je kamera mirna i kad je namestiš da recimo drži otvoren šater 5 sekundi, imaćeš vrhunske fotke. Možeš čak i 60 sekundi. Pokazat ću ti ja tamo, sa ovom kamerom su ljudi slikali i Mlečni put, ono, izgleda wow. Imaćeš situacije kad nećeš moći da dohvatiš kameru ili kad ti bude ovde pa kao da ne bi skidala. Kamera ima komande na glas, a sad ću to ti pokažem. Naprimjer, moraš da kažeš GoPro, start recording. I kreće da snima. GoPro, stop recording. E, ali vidi ovako. Vidi ovako. Što joj kažeš, srpski je, više ćete razumeti. Ali vidi, razumela te. Razumela? Da. Znači, isključila se. Znači, moram da joj kažem i da završi isto. Tako je, znači možeš da kažeš taj kao start recording, a onda kažeš GoPro stop recording. Stop. I prekinula. Šta još možeš da kažeš? GoPro, take a photo. Vidi, stvarno, čoveč. Kapiraš? Sjajno. To ti kažem, znači, zašto ti je ovo dobro? Ljudi kupe kameru i onda slikaju i kaže mutne su mi slike. Nisu mutne slike. Kamera ima taj gumirani taster, tako da taj pritisak na šater nije kao kod onog aparata i ljudi mrdnu kameru. To znači ako budeš htela slikaš i nešto tamo. GoPro, take a photo. Aha, da, mogu, da, jasno, jasno. Nemaš potrebe da pritiskaš taster. I onda izgubiš mirno tu, jasno, jasno. Ili ako je stavim već na neki tripod ili negde okreću tamo. Super, čoveč. Mislim da ono, svi hodočasnici koji prođu pored mene, o, GoPro, teka voda, teka voda. Eto, to ti je super. Super fora, u. Ti ćeš se, pretpostavljam, oglašavati na društvenim mrežama. Šta je, Face i Instagram? Instagram, Face, YouTube. Bravo. E, kamera ima mogućnost da ti u realnom vremenu radiš live u super kvalitetu, ali kad kažem super, znači u ono impozantnom dobrom kvalitetu, što će sigurno ljudima koji te prate biti zanimljivo. Imaš 2 opcije, da radiš live preko Face-a ili da radiš live preko YouTube-a. Pokazat ću ti to kako se radi, samo će trebati net. Dobro, a ćeš ti imati internet neki... Imaću 4G na fonu, znači karticu, znači ja sebi šerujem kao hotspot. Tako je, samo je to važno. Pokazat ću ti ja posle kako ćeš da se uključiš i da radiš live, tako ti možda probaš to iz grada i... Možda smo mogli sad da probamo, ali nismo se pripremili. To ti je strava. GoPro je izbacio jedan super program koji se zove Quik, koji ti od silnih fajlova koje praviš tokom dana, zato sam ti rekao radi kratke fajlove, možeš čak da miksu... Stvari, ajde malo da se vratim još unazad. Kad ti budeš snimala ceo dan, ti to moraš negdje da prebaciš. Jeste. Prebaci na telefon. Dobro. Instaliraj aplikaciju koja se zove Quik, koja će ti omogućiti da fajlove i sa kamere i fajlove koje ću slikati i snimati telefonom, do toga napraviš kratke filmići. Oni imaju bazu od, mislim, nekih 40-ak templejta i načina kako ćeš te slike i snimke miksovati. Imaš super izbor muzike, svaki od fajlova možeš da katuješ, trimuješ, dupliciraš, titluješ. Tu je sad stvarno stvar tvoje mašte. Pretpostavljam da ćeš ti sutradan kačiti ono što se tebi dešavalo. Da, možda i te večeri, zavisi. Da, zavisi koje vreme, ali live ti je strava, znači nešto što se tad dešava, pusti nam, omogući nam da vidimo i to i... Na kraju svakog dana, u neko određeno vreme, to moram da razmišljam. Pa da, da, moraš, sad vidi, taj live, pričali smo o tome, da li da ostane na profilu, jer onaj ko nije gledao, sorry brat. Pa sorry brat, zato razmišljam neko realno vreme, pošto većina ljudi radi i ne može sada sluša sa posla i tako dalje, a šta je zanimljivo? Zanimljivo je ipak da bude na kraju dana kad ja nađem smeštaj ili ne nađem smeštaj, jer ima tamo tih albergija, to su kao dormitory rooms gde ti možeš da spavaš sa 100 drugih ljudi, ili ću ja biti u šatoru da snimim gde sam, to je nekih 7 sati, još uvijek je svetlo, još uvijek će biti dan. Da, to je tamo zapad, tako da je dan je do 10. Da, i ja idem ka zapadu, sve vreme se krećem ka zapadu. Tako da mislim da bi to negde 7 sati, jer ja dotle već završam, mislim što se ishoda, do 6 se ishoda, jer se kreće jako rano, kreće se 7-8 sati, svi gledaju da krenu najkasnije i da izbegnu vrućine, a i znaš ono, ti treba da hodaš, da bih ja prešla 20 km dnevno, ja treba hodam 5-6 sati aktivno, ne računajući ono zadržavanje, potkanje kulturno-istorijskih znamenitosti i ostalo, a sad za 6 sati ti moraš da imaš bar 12 sati kretanja da bi ugrabio 6 sati kvalitativno. Tako da možda vidjet ću, ja mislim da bude, možda poneki da ostavim na mreži, a većina da bude ono kao, ne znam, najavim. Da, da radiš najavu, da radiš najavu i ko te... Ja ću vidjeti kakvi su uslovi tamo i koja je brzina neta i koliko to jede uopšte net. Možda čak ne mogu to da obećam svaki dan, to bi bilo naporno svaki dan za uslove u kojima ja putujem, ali da ima neki kontinuitet, to bi bilo okej. Pa hvala puno, mislim, ovo je ono kao, wow! Znaš kako, od svih kamera koje su trenutno na tržištu, ova ti je otporna na vodu, na udarce, padove, temperaturu, najpoznatiji brend, neće te izdati, imaćeš miran, stabilisani snimak, sve je stvar samo tvoje mašte i mislim, siguran sam da će sve što budeš slikala i snimala biti wow, tako da... Pravit ćemo ti i ja film, ja ću da snimam i onda kad se vratim ti ćeš da montiraš to i da... Ovo ćemo postaviti na neke društvene mreže. Ja sam Dejan Marković, moj kolega iza kamere Ivan. I Sneži želimo, šta da kažem, srećan put i nadam se da... Buen camino se kaže. Da, kako? Buen camino. Gracias. Gracias, signora. Pratit ćemo Snežu od 4. do... Od 9. maja zapravo krećem, pa do sredine... možda i kraja juna. Bravo. Ćao. Treba će nam jedan samo selfie. Da. GoPro, take a photo.